počinju pripreme za svetsko prvenstvo koje nam je najvažnije u ovoj godini, koje će da se održi u Fukuoki u julu mesecu. Sad imamo kvalifikaciju u Podgorici za finalni turnir svetskog kupa. Igrači su sad spremni, sve novi selektor, bili su u Americi na ovim pripremama. Žao nam je samo što kapiten Nikola Jakšić nije sa nama, pošto mu klub nije dozvolio da dođe na pripremu, pošto mora da trenira, ali dobro, vidjet ćemo polako. Bitno je da se priključi kasnije. Super su prošle pripreme u Americi, sve je dobro. Najvažnije, kao što sam rekao, što će da nas očekuje na leto, svetsko prvenstvo, i to je najvažniji cilj. Normalno, mi uvek idemo na najviši plasman. Sad vidjet ćemo kako će bude, ali ja sam uveren da će to da bude dobro i da će da ostvarimo odličan rezultat na svetskom prvenstvu. Mi smo olimpijski pobednici, još uvek dvostruki olimpijski pobednici. Sad je olimpijada je za godinu i po dana u Parizu, mada pre toga imamo svetsko prvenstvo u Fukuoki, pa ima još jedno evropsko prvenstvo koje će najverovatnije da bude u Izraelu, pa opet svetsko prvenstvo u Dohi u februaru i faktički imamo 4 velika takmičenja su od manje od 12 meseci. Takav je raspored, moramo da se pripremimo svi kako nama, tako svima i to je to. To je proces koji smo počeli već od prošlog leta. Normalno je, ovi naši velike legende su se oproštile, koji su igrali dugo godina za reprezentaciju, koji su osvojili sve sad. Sad tu je na mlađima, kako se kaže, na mlađima svet ostaje, ali vidjet ćemo kako će to da bude, ali ja kažem da sam ja uveren da će to sve dobro da bude sa Urošem Stevanovićem i to već je pokazao kao trener mlađih selekcija reprezentacije Srbije, bio svetski prvak, evropski prvak, to je to.